Ovi kamenčići upotpuniće jedan od mozaika pirotskog umetnika Jovana Mijića. Kaže, materijal nabavlja iz Pirota i okoline, ali i iz drugih krajeva Srbije i susednih zemalja. Prvi mozaik je uradio 1981. godine sa profesorom Momčilom Mitićem, potom se više posvetio slikanju, ali poslednjih godina ponovo intenzivno radi mozaike. Na mozaiku možda bude frezeta, možda bude ćili, možda bude portret, možda bude ikona, freska, što god, znači radim sve te delove. Pripremio sam materijal za sve vrste moguće mozaika. U suštini, sam materijal možda se koristi za mozaike koji je čvrste podloge i s njim naravno morate da vodite računa i o boji i o načinu slaganja i o samom crtežu mozaika. Granulacija materijala zavisi od veličine mozaika, koji se, ukoliko je velike površine, radi iz nekoliko delova, kaže Mijić. Od ideje do završne realizacije ovih umetničkih dela treba vremena. Ideju, onda se napravi skica, pa se kolorna u boji, pa se onda izlači negativ, znači okrene se na opačke, kako bi rekli, pa se onda iscrta taj veći komad, u zavisnosti koliko je veliki, pa ako je preveliki, onda se idu više komada i onda se sastavlja na kraju, na licu mesta. Sad postoje i moderne neke vrste koje se rade ređenjem na mrežici, ima na ubud gde opet direktno, tu se nanosi znači, materijal, cement lepak, što god, i onda se ređa. I tu na ubod već ima veće rustičnosti, ali je možda i onako veće draži ima u samom tom mozaiku. Zbog trajanja procesa izrade, Mijić kaže, duže traje i priprema postavke za samostalnu izložbu. Očekuje da narednih godina to i ostvari.